Večeras ćete mnogo toga o ovom romanu saznati od profesora doktora Gorana Radonjića i od samog autora koji je takođe profesor. Ja ću na početku istaći ono što se nalazi, pošto je Laguna izdavač, na koricama ove od strane izdavača. Berlin u jesen 1928. dakle, između dva svjetska rata, miriše na benzin, meskalin i francuske parfeme. Bezimeni radnik dolazi u poslanstvo Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca kako bi prijavio nestanak svog prijatelja Milutina Topalovića. Miloš Crnjanski, ataše za kulturu, i Miloš Verulović, vojni savjetnik u poslanstvu i heroj Sakaema Čalana, kreću u potragu za iščezlim čovjekom. Trag ih vodi od luksuznih restorana i bučnih džez kabarea u kojima uživa vesela gradska elita do zapuštenih kvartova po kojima se vuku uživaoci opijata. Stara poslovica kaže, kada počneš da kopaš, nemoj nikad da kopati do dna. Crnjanski i Verulović ipak jesu, odnosno više Crnjanski. Ovo je knjiga o tome šta su našli tamo na dnu. Stoji, kao što sam rekla, na poleđini knjige, ovo što sam umetnula, naglasila sam. Slobodan Vladušić rođen je 1973. u Subotici. On je romanopisac, eseista, publicista, redovni profesor na odseku za srpsku književnost na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Za svoj prvi roman, Forward, 2009. dobio je nagrade Borislav Pekić i Zlatni suncokret. Za najbolju književnu kritiku 2004. nagradu Milan Bogdanović, a 2011. nagradu Isidora Sekulić za studiju Crnjanski megalopolis. Za romane Mi izbrisani 2013. nagradu Meša Selimović, a za Veliki juriš, popularni roman objavljen 2018. nagrade Svetozar Ćorović i Janko Veselinović. Pošto je on kritičar i teoretičar književnosti, za teorijsku prozu književnosti komentari 2017. dobio je nagrade Laza Kostić i Đorđe Jovanović. Autor je eseističke knjige Košarka, to je Partizan, objavljene 2016. Iz ove biografije možemo zaključiti da sve što je do sada profesor Vladušić objavio bilo je nagrađeno i prihvaćeno od čitalačke publike, a vjerujem da to nije toliko do kritike i do čitalaca koliko je autor samokritičan prema sebi, i to je ono nužno. Na početku, u stvari sada poslije ovog uvodnog dijela, daću riječ da nam roman Omama predstavi profesor dr. Goran Radonjić. Izvolite. Zahvaljujem. Najprije da kažem da mi je zadovoljstvo da ste me pozvali u ovom lijepom ambijentu i naravno lijepom gradu, da razgovaramo o najnovijem romanu jednog od vodećih naših pisaca savremenih, kao i tumača književnosti. Evo, vi ste to i istakli s pravom, ne samo ove fikcije, dakle romani, nego i eseji, studije. Vladušić je autor jedan od najznačajnijih studija o Crnjanskome, dakle Crnjanski megalopolis. I to je za nas važno i zbog toga što na neki način, kako je ta knjiga, koja je njegova doktorska disertacija, pisana tako da ima jednu dimenziju uzbudljivu, približava se književnosti, tako i ova bi se mogla shvatiti na neki način kao dijalog višestruki, sa jedne strane sa Crnjanskim, koji je junak ovog romana, ali isto tako i sa nekim društvenim pitanjima i pitanjem megalopolisa o kojem je govorio u svojim drugim tekstovima. U tom smislu, nekakva ta kombinacija jeste i, recimo, znak toga, naslov njegove knjige je takođe eseističke književnosti i komentari. Dakle, to neko preplitanje žanrovsko koje je karakteristika opšte pisanja Vladušićevog, jednog od vodećih eseista i kolumnista naših, karakteristika je, dakle, i ovog romana. Recimo, sam roman počinje prolog Snovi su lična karta u kojoj je slika naša, ali ime i prezime nisu. Eto, to je, recimo, jedna zanimljiva stvar koja nam otkriva i neke teme važne. Dakle, san na jednoj strani, stvarnost na drugoj strani, identitet, ime i prezime koje tek treba otkriti i, dakle, neke konvencije već implicitno detektivskog žanra koje će
biti ovdje korišćene vrlo. Dakle, brojne tajne. Možemo da kažemo, i s pravom je ovdje rečeno, berlinska tajna Miloša Crnjanskog, kao jedan važni aspekt romana istaknuta samim koricama, ali i ne samo ta tajna, nego mnoge druge tajne. Dakle, i sam pripovjedač je na početku neko ko je za nas taj novit, koga tek treba otkriti, i koji će zapravo to pripovjedanje da vodi kroz ulice Berlina i istovremeno, dakle, uočavajući, a i ne uočavajući brojne paralele između sebe, drugog junaka, da, oni su imenjaci, Miloš Verulović, dakle, pripovjedač i naravno Miloš Crnjanski. Dakle, roman počinje jednim lirskim prologom, a završava se također lirski, što nam je tako opet važno na tom kompozicionom planu, kao evo jedna ilustracija tog miješanja žanrova. I jedno stanje iz kojeg se kreće u ovom romanu jeste stanje za koje se kaže u knjizi da je ono za koje nema riječi koja bi ga opisala. Dakle, svijet se budi, nema ni snova, ni želja, ni šifrovanog sećanja. Dakle, mi smo na neki način u jednom prostoru u kojem tek treba definisati i pojmove u kojima se svijet razumije. Dakle, prostor je Berlin, megalopolis, tada najveći grad Evrope, i godine 1928. Dakle, Vajmarska republika, Njemačka, s jedne strane uzbudljivo doba, doba avangardne umjetnosti, cvetanja i karnevalskog života sa kabarejima, sa kafejima i tako dalje, procvata njemačkog ekspresionizma, filma, koji će biti, dakle, višestruko prisutan. Naravno da je asocijacija, kad pomenemo taj prostor i to vrijeme, Alfred Deblin i njegov roman Berlin Alexander Platz, i na to naravno upućuje i sam Vladušić, jer je jedan od dva motoa stoje na početku, jedan je baš Deblinova, drugi je Lava Šestova, koji također jednu važnu dimenziju ističe: dok se smrt ne pojavi na horizontu čovjeka, on još uvijek ostaje dete. Eto nam ta opet dimenzija važna i smrti, suočavanja sa smrću, važnosti svakog čovjeka i tako dalje. Dakle, u tom smislu, dijalog, kako rekoh, je višestruk sa Crnjanskim, to je junak ovog romana, sam naslov, prvobitni naslov ovog romana bio je Crnjanski i onaj drugi. Stavljao je, dakle, u prvi plan likove, a sada ovaj naslov jeste nešto što je, naravno, jasna asocijacija na Crnjanskog i drugu knjigu Seoba, prije svega, ali kad je roman o Berlinu u pitanju, naravno da ćemo pomišljati na roman o Londonu i na brojne druge elemente. Jedna kritičarka, Jelena Marićević-Balać, nazvala je ovu knjigu trećom knjigom Seoba. Dakle, ona govori i o sudbini naroda, o identitetu, o opstanku i tako dalje. Dakle, hoću da kažem, to je ambiciozan roman u smislu da on pokreće važne teme. To je često i neko pitanje koje nam se nameće kao čitaocima u naše vrijeme, ima ogroman broj knjiga koje izlaze, a koje ne izbjegavaju nekada se suočavaju sa nekim važnim temama, nego se mogu svesti nekad na samo stilske neke bravure, ako su uopšte bravure. Ovaj roman ima i jedno i drugo. Imajući u vidu da je smješten u doba avangarde, on će i koristiti neke avangardne postupke, kakva je kolaž, na primjer. Sa druge strane, rekao sam, pošto je to doba njemačkog ekspresionizma i filma, Fritz Lang će se pojaviti kao jedan od autora važnijih toga filma. Dakle, bit će junak, bit će neko sa kim Crnjanski komunicira, važan kao lik u ovom romanu. Dakle, u tom smislu, s jedne strane možemo da kažemo to su neki elementi savremene književnosti postmoderne, koja počiva na intertekstualnosti, na vezama koje uočavamo kao čitaoci, ali je tako dato na nenametljiv način da možemo slobodno da je čitamo i bez toga i da pratimo na jednom fabularnom nivou, jer se, kako rekoh, ovdje suočavamo sa jednom intrigom koja je detektivske prirode. Nestoje, naime, jedan naš zemljak i Crnjanski, kao neka vrsta detektiva, nekog Sherlocka Holmesa, kreće u potragu za tim našim čovjekom, upravo kao neka ilustracija te važnosti, te ideje da je svaki čovjek važan. Megalopolis, njegova karakteristika je težnja da se pretvore ljudi u nešto što bi se, i što Vladušić sam naziva u svojim tekstovima esejističkim, biomasa. Dakle, da izgubimo identitet, da izgubimo kao pojedinci važnost, da se pretvorimo u nešto što više nema karakteristike čovjeka. E, dakle, ovdje je i simbolički važna ta dimenzija.
Imajući u vidu da je danas 24. mart, naravno da mi imamo asocijacije na te naše traumatične događaje iz 99. godine, pa i na žutu kuću, koju ćemo sresti ovdje kao jedan motiv. Dakle, hoću time da kažem da je ovo istorijski roman, govori o istoriji, jeli? Ali na drugoj strani, kao i svaki, i, da kažem, dobri istorijski roman ili pripovjetka koje je te tematike, on uspostavlja eksplicitno ili implicitno paralele sa našim vremenom. Mi smo dakle pozvani da vidimo ne samo kako to vrijeme funkcioniše i to društvo, nego i kako je ono dovelo, kako je došlo do stanja u kome se mi danas nalazimo. Dakle, kad kažemo Vajmarska republika, možemo razmišljati o tome da je to doba koja će dovesti do pojave Hitlera, ali isto tako i do nekih, da kažem, odnosa koje možemo da prepoznamo i našem savremenom društvu. Dakle, brojni su važni i zanimljivi elementi ovog romana. On se nadovezuje na isto tako bestseller, prethodni roman Vladušićeva, to je Veliki juriš, koji je tematizovao, dakle, Prvi svjetski rat. Tako da ćemo često ovdje sresti kao leitmotive razmišljanje ovog pripovjedača o Kajmak Čalanu, o sobstvenom iskustvu. Naći ćemo i neke likove koje su bili u ovom prethodnom romanu ponovo ovdje. Dakle, ko prati, a ima nas dosta koji pratimo stvaralaštvo Slobodana Vladušića, možemo naći i neki dodatni izvor zadovoljstva u tom uspostavljanju veza, ali isto tako možemo da čitamo i ovaj roman kao jednu zatvorenu, završenu cjelinu koja funkcioniše, dakle, i samostalno. Rekao sam, to su elementi detektivskog, ali isto tako, reklo bi se, i hard-boiled fikcije, dakle, one koje je nastajalo u Americi prije svega, kakvu je pisao Raymond Chandler ili Dashiell Hammett. U čemu se sastoji? To je svojevrsna noir atmosfera. Ja sam sam vidio neku paralelu Crnjansku u svom putopisu, knjiga o Nemačkoj, kaže o pola Njemačke može samo se pisati roman, a o polovini samo pisati film. E, na neki način u presjeku te dvije umjetnosti ja bih posmatrao i ovaj roman koji prosto vapi za time da dobije i neku filmsku adaptaciju sa jedne strane, a sa druge strane njegovu kvalitet je također u tom jezičkom aspektu, u jezičkom eksperimentu. Ovdje ćemo naći te elemente avangarde na više načina. Između ostalog, funkcionalno je upotrebljen čak i taj odnos između ćirilice i latinice. Dakle, roman je dominantno latiničkim pismom napisan, ali ćemo naći funkcionalnu upotrebu ćirilice. Dakle, u tom smislu skreće nam pažnju na sam tekst, na to, na taj način kako je prikazan. Savremeni čitalac vidjet će i neke paralele druge vrste, kakva je sa serijom Vavilon Berlin i knjigom nosom koje je ta serija nastala. Dakle, vidimo da ne samo za našeg pisca, nego i globalno taj period je interesantan, da mu se možemo vraćati, da u njemu nalazimo neke zanimljive elemente. Kad sam se pozvao na ove elemente hard-boiled proze, htio sam da kažem ne samo o toj atmosferi, nego i o tome da u takvoj vrsti teksta nije važna je intriga, ali isto tako važan i lik tog detektiva. Ovdje je ulogu detektiva preuzima, dakle, naš slavni pisac, klasik, i važna je ta dimenzija, dakle, taj par, Miloš Crnjanski i Miloš Verulović, donekle funkcionišu kao Sherlock Holmes i dr. Watson, dakle, u tom smislu da za tog pripovjedača Crnjanski nije isto što i za nas, nego ga on posmatra iz jedne, pa moglo bi se reći, distance, upoznajući, a i imajući, dakle, i neku ironiju u tom odnosu, ali sa druge strane, on ga slijedi stalno u tom kretanju kroz ulice ili kroz lavirint Berlina. Berlin kao megalopolis istovremeno je i slika, dakle, moderne civilizacije, ali moglo bi se reći i slika naše duše. To je lavirinte, uličice kroz koje se kreću i kafeji, prostori razni, koji omogućavaju onda da se uvedu brojni likovi, da se među njima traže paralele, kako sam rekao, unutar samoga romana, ali i prema stvarnosti koja nas, naravno, zanima, kako toga doba, tako i doba u kome živimo. Dakle, u tom smislu on je istorijski, dakle, tražeći uzroke savremenog stanja, a na drugoj strani on je i metafikcijski. To je roman o pisanju, roman o čitanju,
i razumjeti priču možeš, kaže u jednom trenutku pripovjedač, kada sam postaneš dio te priče. Dakle, u tom smislu ona poziva na neki dijalog. Jedan važni pojam, i on je i naslov Vladušićeve biografije o Crnjanskom, a to je pojam, termin koji je sam Crnjanski upotrebio, to je prijatelj u prošlosti, je ovdje važan jer je za samoga Verulovića i za nas kao čitaoce Crnjanski prijatelj u prošlosti. Dakle, u tom smislu važan je ovaj roman u tom naglašavanju nekog kontinuiteta. Ako sam rekao da kritika je vidjela ovaj roman između ostalog i kao treću knjigu Seoba, on dakle ima važnost i na tom planu koji je za samog Crnjanskog bio važan, dakle to je pitanje naše sudbine istorijske i našeg položaja i kao pojedinac i kao zajednice u svijetu koji je, evo kako i nam i sadašnje iskustvo kaže, prepun turbulencija. Dakle, taj metafikcijski aspekt je isto tako veoma zanimljiv, način na koji se govori, način na koji se prikazuje ta stvarnost, koja je, dakle, višestruka i u nekoj mogućnosti da govorimo o aktivnoj ulozi čitaoca. Dakle, sprečavajući sebe da vam otkrijem važne elemente koji su, dakle, intrige, a pozivajući vas da ovo pročitamo, završio bih time da kažem da je ovo knjiga kojom potvrđuje se naš autor kao vodeći ili jedan od vodećih autora naše književnosti, dobitnik nagrade Beskrajni plavi krug, koja eto i potvrđuje time njegovu vezu sa našim velikanom i na neki način njegovo mjesto koje, vjerujem, već postoji u našoj tradiciji kao dio naše kanona. Hvala. Hvala profesoru Goranu Radonjiću. On je pomenuo Žutu kuću i današnji datum i Žutu kuću koja se pominje također i u romanu. Šta je slučajno u životu i u književnosti uopšte ne znamo, jer i književnost je jedan izmaštani i fiktivni svijet za sebe. Roman je dakle fikcija, a Miloš Crnjanski je stvaran. O tome će nam autor sigurno poslije govoriti. Ja sam uz dopuštenje profesora Vladušića, sada kažem profesora kao profesora, jer je Goran Radonjić također bio moj profesor, odabrala ne da čitam jedan odlomak iz knjige, jer one koje bih htjela da pročitam možda bi previše toga odale, a knjiga je jako zanimljiva i jako je čitana u Budvi, to da se zna, i na osnovu toga smo i odlučili da pozovemo gospodina Vladušića da predstavi svoj roman, i žao mi je što nema više publike koja je pročitala, a koja bi možda i diskutovala na kraju o romanu. Dakle, uz njegovo dopuštenje ja sam se opredijelila da neke citate koje sam izdvojila, kratke citate iz ovog dijela vama pročitam, a ne odlomak kao cjelinu. Apropo fikcije. Gospodo, da li ćemo da povjerujemo u istinitost neke priče ne zavisi od same priče, već od hrabrosti koja je potrebna da se u nešto poveruje. Spasa nema i čovjek se pita, da li nešto ostaje iznad nas osim praznine? Da li nešto ostaje? Nema više novih kontinenata na kojima su evropskog čovjeka dočekivali divljaci nemoćni da spreče njegov poriv za izgradnjom novog sveta i novog Jerusalima. Sada kada je ceo svet otkriven, preostaje nam da divljake pronađemo među sobom i da ih istrebimo. Svaki novi svet nastaje na kostima prethodnog. Izgraditi uvek znači srušiti. Samo onaj koji počinje da ruši nikada nije i onaj koji završava građenje. Rupa koju kopamo uvek ispadne dublja nego što želimo. U budućnosti će ubijanje ljudi ponovo biti lišeno spektakularnosti. Ljudi će biti ubijani tiho, nevidljivo, bez sećanja na smrt. Niko neće stići ni da zacvili za njima. Kada ulazimo u život, sve što vidimo zavolimo jer je novo. A kada izlazimo iz života, sve što smo nekada voleli razočarava nas. Zemlje u kojima novac postaje jedina vrednost feminizuju se. I ovi muškarci koji vidite po Berlinu ne razlikuju se od žena, i jednima i drugima ogledalo je najbolji prijatelj. I zato me melanholičan pogled u Berlinu uvek iznenadi.
Bio je to jedan od onih ljudi koji ovdje u Berlinu žive bez biografije, a umiru bez smrtovnice. Umeće umiranja se čuva jedino u sećanju, ne u kamenu ili mermeru. Ako sa gospođicom Jesenski budem pričao o slikarstvu, treba da pomenem slikara koji se zove Paul Klee. To je onaj koji je kazao da umetnost ne reprodukuje vidljivo, već čini da vidimo. Sećanje na ono što se nikada nije dogodilo ne može nikada da postane prošlost. Ta uspomena na događaj koji se nije zbio ostaje zauvek izvan vremena, kao neka večna sadašnjost, kao neko postojano sunce, koje nikada ne zalazi, već ostaje tu pored nas, sa nama, zauvek. U Berlinu ljudi ne kupuju stvari zato što im nedostaju, već zato što im stare dosade. Svi smo mi postali jeftini, a skupi smo samo onda kada smo nekome novi, a to kratko traje. Jako kratko, kao život leptira. Starac se smeje pa mi kaže, da, tako je, kolo sreće se okreće, kula od leševa raste do neba, a krivaca ni od korova. Svi samo vraćaju dugove. Reći ću vam otvoreno, Crnjanski, meni se čini da smo se vi i ja razboleli od pripovedačke bolesti. Setio sam se jedne rečenice. Oči su posljednji rov spiritualizma. Crnjanski mi je opet jednom kazao da je psihoanaliza posljednji rov vere. Vere u nešto daleko, nedostižno, tajanstveno, do čega ne može da se dopre, samo što to nešto više nije bilo na nebu, već u nama samima. A ljudska je svest kao palimpsest. Uvek ostane neki trag od onoga što se prebrisalo. Nesreća i opasnost imaju za neke istu privlačnost kao bogatstvo i uspeh za druge. Ljudi obično veruju u ono što mogu da podnesu. Tako je bilo i od uvek. Eto, to su neki izvodi koje sam ja izdvojila. Mjesto čitanja odlomaka. A sada bih poželjela dobrodošlicu gospodinu Vladušiću i da čujemo njegovu uvodnu riječ. Hvala na dobrodošlici. Zahvaljujem i svima koji ste odlučili da danas budete ovdje na ovom mjestu i da učestvujemo u jednom razgovoru o romanu Omami i o romanu i tačno rečeno možda i o Milošu Crnjanskom. Premda to u velikoj meri zavisi i od publike ili bolje reći do raspoloženja publike. Nedavno sam imao promociju u Novom Sadu ove knjige i bio sam prilično začuđen, ali prilično prijetno iznenađen činjenicom da pitanja koje su mi čitaoci i posetioci te promocije postavljali nisu imali nikakve veze sa Crnjanskim. Što je, mislim, i dobra stvar, zato što Crnjanski jeste jedan od bitnih junaka ovog romana, ali nije glavni junak ovog romana, a posebno nije ovo junak, ovo nije roman o Crnjanskom. Naime, kao što je Goran rekao, prva ideja je bila da ovaj roman nosi naslov Crnjanski i onaj drugi. I taj naslov je imao priličan broj fanova. Recimo, Vladimir Kecmanović koji se pojavljuje na ovom, na koricama knjige, ono što se popularno zove K4. Dakle, evo, pokazat ću ovako, to je ovo ovde. Njemu se taj naslov baš jako dopao, čak mu se više dopao nego ovaj originalni naslov Omama. Međutim, moja urednica u Laguni, koju inače baš dosta dugo poznajem, zato što se ispostavilo da sam je držao neke vežbe na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, ona je studirala komparativnu književnost, je u jednom trenutku predložila da ipak promenim taj naslov, zato što bi naslov Crnjanski i onaj drugi suviše upućivao na Crnjanskog. Tako da bi se prosto smisao ovog romana ili simboličko polje ovog romana suviše suzilo i ljudi bi to čitali kao roman o Crnjanskom, a ovo nije roman o Crnjanskom. I onda sam se opredelio
da naslov bude omama, a omama je takođe jedna reč koja nas vodi do Crnjanskog, odnosno do druge knjige Seoba, gde se ta reč pominje u tom čudesnom prologu, koji je zaista jedna od najbolje napisanih stranica srpske književnosti. Međutim, obradovao sam se i kada sam video da je ta reč omama, da se ona pojavljuje i u prvom poglavlju mog prethodnog romana Veliki Juriš, što znači da to nije samo reč Crnjanskog, nego da ta reč možda bar malo pripada i meni. Ono što sam zapravo hteo da kažem, to je da je omama roman koji je pisan u dve brzine, ako tako mogu da kažem. On, s jedne strane, nadam se da ima i nešto što se zove dubina, a to znači da znam da postoje čitaoci u kako sad ovo odjekuje, sam sam sebi glasan, a pomalo onda i dosadan, moram vam priznati. Dakle, bolje da isključim. Kao onaj pukovnik Kurz u filmu Apokalipsa sada, koji umislio da je Bog. Mislim, pazite kako odjekujem. I onako imam problem sa sujetom, ovo baš neće popraviti stvari. U svakom slučaju, dobro, zbog televizije ćemo nastaviti. Imam, kako bih rekao, osjećanje solidarnosti prema medijima, zato što sam, pre nego što sam se zaposlio na fakultetu, 3 meseca bio urednik lokalne televizije. I moram vam priznati, ispričat ću vam jednu malu anegdotu koja ima veze sa tim, pa ćemo onda krenuti dalje u romanu. Bila je jedan užasan slučaj koji se tada dogodio, a naime, jedna devojka je se porodila i umirala je od sepse u bolnici, u Subotici. I u nekom trenutku ta vest je dospela do mene, koji sam tada bio urednik lokalne televizije i rečeno mi je, tačnije, nije mi rečeno, ja sam bio urednik, dakle, mogao sam da kažem da to hoćemo da objavimo ili nećemo da objavimo. Tačno, u tom trenutku ona je zapravo već bila mrtva. Ono što je bilo strašno u toj priči, to su znali svi mediji u Subotici. Dakle, svi dopisnici svih medija, ali niko nije hteo to prvi da objavi, zato što niko nije hteo da se zamera upravi bolnice. Pa su onda došli do mene, za koga su valjda mislili da mogu da se zamerem. Što nije bila loša logika, ja sam u medijima bio zaista nekom vrsti proputovanja, a oni su tu bili stalno i prosto nisu hteli da upropaštavaju svoje strateške kontakte. Međutim, i moj otac, i sada je srčani bolesnik, a bio je to i onda, i lečio su isto u toj bolnici. Tako da sam ja imao pred sobom, dakle, mogućnost ili da se pravim da se to ništa nije dogodilo, a po svoj prilici ne bih sada zapravo, pošto se ovo snima, ništa insinuirao, ali nije baš normalno da žena od 22 godine umre posle porođaja. Dakle, mogao sam da to prećutim, pa bih se onda jeo zašto o tome ništa ne kažem, dakle, tačno rečeno zašto mediji to ne objavljuju, a sa druge strane mogao sam to da objavim, pa da onda možda u neku ruku dovedem u pitanje možda i odnos nekih lekara prema mom ocu u budućnosti. I to je verovatno bio najteži tekst koji sam napisao ikada u životu. Dakle, taj tekst, imate, dakle, TV, dakle, vest, gde imate nekakvu sliku, možda sliku bolnice i tako, ali imate onda 3-4 rečenice koje objašnjavaju šta se tu dogodilo. Ja sam te 3-4 rečenice pisao, nećete mi verovati, 4 sata. Ja sam bukvalno vagao svaku reč, kako da nešto kažem, a kako da nešto ne kažem, ali kako ipak to da kažem, ali ipak da to ne kažem. I to je, verujte mi, najdublji uspomena koji sam imao za ta 3 meseca boravka na televiziji. I kada su me pozvali da, iako se ovo ne može tako reći, kada se, recimo, raspisao konkurs na fakultetu filozofskom i gde mi je tako rečeno da možda ne bi bilo loše da se prijavim na taj konkurs, ja sam naravno na to pristao, ali sam za ta 3 meseca boravka na mesto urednika lokalne televizije jako puno toga naučio u svom gradu. Zapravo naučio sam više nego za prethodnih 20 i nešto godine života. Tako da znam šta znači raditi na televiziji, evo zato je ovo tu uključeno i zato se sada bolje čujem nego inače. Ali ova priča nije samo puka digresija, nego je nešto što je kasnije postao neka vrsta koncepta mog života,
a to je da ja zapravo ne pravim razliku između nečega što bih mogao da nazovem životne iskustva, odnosno ono što vam se zaista dogodilo u životu, i ono što ste pročitali ili ono što ste izmislili ili ono o čemu ste razmišljali. Dakle, ne postoje razlike između života i književnosti. Kod Kiše ima jedna knjiga koja se zove Život i literatura, gde on stavlja između života i literature zarez, baš zato da ne bi ponovio tu stereotipnu konstrukciju život ili literatura, život ili književnost. Ja mislim, ako se stvari tako posmatraju, ako se život odvoje od književnosti, onda i književnost i život imaju od toga veliku štetu. Život zato što nije oplemenjen nečim što je lepo, nečim što mu daje dubinu, a to je književnost, a književnost bez života su otprilike stilske vežbe koje nemaju baš neke velike značaje. I zato sam studirajući, a i kasnije baveći se književnošću, a prvo sam počeo kao književni kritičar, zapravo uvijek pokušavao da pronađem neko mesto gde se književnost i život na neki način dodiruju i gde jedno drugome čine neke usluge. I evo, ispričat ću vam jednu priču koju već ne mogu više da ispričam svojoj supruzi, pošto je čula nekoliko desetina puta i samo mi je jednom rekla, nemoj samo o vozovima, molim te. I onda to znači da je već, da je te priče već dosta. Ali pošto vas prvi put vidimo ovde, neki i drugi put i treći put, ali ne, ali većinu prvi put, onda vam ova priča može biti interesantna. Dakle, ja sam zapravo, ajde da pokušamo da priču ispričamo ovako. Dakle, iza Crnjanskog i Zandrića, koji su inače poetički vrlo različiti pisci, postoji ipak jedna stvar koja ih spaja, a spaja ih nešto što verovatno spaja sve dobre pisce, to je moć uživljavanja u likove. Dakle, tamo gde je Andrić je, kao što je poznato, živeo kao podstanar za vreme rata u Prizrenskoj ulici i kod tog svog prijatelja i njegove porodice, i oni su ga videli kako sedi za jednim malim stolićem i ovako kao gleda u plafon i izgovara neke reči poluglasno. On se zapravo na taj način uživljavao u likove i prosto je pokušao da ponaša reči likova koje će zapisati uskoro u tekst. A kod Crnjanskog je to bilo takođe prisutno i postoje anegdota kada bi se recimo vratio iz šetnje, a kod Crnjanskog je uvek neko ostajao kući u tom stanu u kome su živeli, dakle bilo on, bilo njegova supruga, zato što se plašio da se engleska obaveštena služba ne zainteresuje previše za njegove tekstove i za njegove memoare i da mu ne ukradu rukopise, tako da uvek neko ostajao u stanu kada bi ovaj drugi izašao napolje. E, on je jednom, dakle, nakon te šetnje došao kući i kada ga je pitala njegova supruga Vida, pa šta se desilo, kako, mislim, u smislu kako si provao tu šetnju, on je otprilike odgovorio, odlično sam se ispričao sa Pavlom Isakovićem. A Pavli Isaković je junak druge knjige Soba. Ja stvarno verujem da to tako može. Mislim, ja nisam baš kao Crnjanski, iako ga volim, ali moram priznati da je većina dobrih ideja koje su mi pale na pamet, mi padaju na pamet zapravo u dva momenta, ujutru i uveče. Ujutru, upravo u ovim trenucima koje sam pokušao da opišem u ovom romanu, to je trenutak kada čovek se probudi, ali još uvek ne otvori oči. Vrlo je teško zadržati to međustanje kada ste, kao kada se slana i slatka voda dodiruju i kao što postoje neke ribe koje mogu zažive samo u takvom okruženju, tako i meni neke ideje zaista padaju na pamet samo ujutru. Dakle, u pet ujutru kada se probudim, a još uvek nisam buden. Ne mogu baš da nađem pravu reč za to. Mnoge probleme koje sam imao pišući svoje romane sam rešio upravo u tim trenucima. A taj drugi moment uveče, to je recimo kada se šetam ulicama oko zgrade u kojoj živim u Subotici, te ulice su vrlo mračne i vrlo napuštene. I retko kada tu mogu da sretnem nekoga, posebno zimi, i upravo se zato i šetam tim ulicama, zato što ne mogu nikoga da sretnem, a nekog i ne želim da sretnem, recimo čopor pasa koji ima običaj da grize u Subotici, pošto su tako nonšalantni i ne plaše se puno ljudi. U svakom slučaju, u toj peripatetičnoj šetnji mi je zaista puno toga palo na pamet. Međutim, pomenuo sam taj moment uživljavanja. Ja sam zapravo, dok sam studirao srpsku književnost, u godinama, to je bila prva polovina, sredina 90. godina,
Te godine su, znamo po čemu su one bile loše, ali su po ovome bile dobre, što ću vam sad reći. Prvo, to je bilo vreme kada su vozovi još uvek imali kupe. To je jako bitna stvar za ovo što hoću da vam kažem. A druga stvar koja je podjednako bitna, to je da u to vreme nismo imali mobilne telefone. Mislim, danas, kako bih rekao, ako biste čoveku oduzeli mobilni telefon, to je gore da ga, nego da ga pošaljete na robiju. Tada, međutim, to nije postojalo i onda se dešavala jedna onako, rekao bih, potpuno pripovedačka situacija. Tanja, ja ti se izvinjam ako imaš neka pitanja, ovo traje, ali svaka priča ima i svoj kraj. Tako da i ovo što sad pričam ima svoj kraj, nemojte se plašiti. Ne, ne, mislim, mogu ja i polako i brzo, pošto imam ta iskustva sa predavanja i onda, nažalost, i moji studenti čuju i ono što treba i ono što ne treba da čuju, ali u svakom slučaju dolaze na ta predavanja i kao što im obično i kažem, a to važi i sada, predavanja nikad nisu monolozi, nego su uvek dijalozi, iako su, dakle, ta moja predavanja interaktivna, pa studenti imaju šta i da kažu, ih nekada nešto i pitam. Čak i publika koja ćuti, i ja koji pričam, to je još uvek dijalog, zato što ako me publika motiviše, ja onda nešto i kažem više od onoga što možda želim da kažem, ako me ne motiviše, onda uvek obično kažem manje. Premda moram priznati, od kada promovišem ovaj roman, bio sam možda, ne znam, peta, šesta, sedma promocija i uvek idem tamo gde me pozovu, nikad se ne najavljujem i nigde se ne namećem. Moram priznati da sam uvek osjećao neku vrstu onako posebnog zadovoljstva i posebne energije koja mi se dopadala i zbog koje mislim da je recimo ovaj roman u tom smislu bolje predstavljen nego neki moji raniji romani. Ali vraćam se na ovo pitanje, dakle, vreme bez mobilnih telefona i vreme sa kupeima. Zašto je to važno? Zato što bi se onda u kupeu sakupili razni ljudi. Nekada za to razne ljude bilo dovoljno da bude dvoje, nekada troje, nekada šestero. I pošto je, Bogu hvala, Srpska železnica i dalje, sada više ne toliko spora, posebno ne između Novog Sada i Beograda, ali tada je bilo užasno spora, između Subotice i Novog Sada, to onda znači da putovanje traje tako negde dva sata. I dodajte tu uvek i malo kašnjenja, to kašnjenje je uvek jedno pola sata i malo više. Imate, dakle, situaciju koju provedete dva i po sata sa ljudima sa kojima se gledate u oči. I pritom, naravno, niko ne nosi nikakve knjige. A i malo je bezobrazno čitati u kupeu, da se razumemo. U to vreme bilo. I u toj situacijama vi zapravo prosto morate da počnete da razgovarate sa tim ljudima. I vi sa njima i oni sa vama. Ja sam tada shvatio, dakle, imao sam jednu situaciju, naletao sam jednu devojku koju nisam video više od 10 godina i tada kada sam je video, ja sam nju video, a ne ona mene. Ona se, da upotrebim taj izraz, muvala sa jednim mojim prijateljem u srednjoj školi koji je od svih svojih životnih kvaliteta imao jedan, a to je roditelji u Nemačkoj koji su mu kupili neku džileru, neki sportski motor koji je u tom trenutku bio neverovatno, kako bih rekao, moćan u subotičkim okvirima. Ta devojka ga je videla i rekla, ja moram da budem sa osobom koja ima ovaj motor i pošto je on bio ta osoba, onda je bila sa njim. I dobro, mi smo je gledali, ona je bila dosta lepa i tako dalje i zaista ja nju sretnem posle tih nekih 10-15 godina u jednom od tih kupea i kažem joj, eto, ja sam te video i tako dalje, znam da si bila sa njim i to, ona se naravno ničeg previše ne sveća, ali pošto smo u toj dijaloškoj situaciji morala ipak da priča sa mnom. Ja je pitam šta ti sada radiš, ona kaže, pa ja sam sekretarica u jednoj firmi, dobro, okej, a čime se ti baviš? I onako sav ponosan, kažem, ja sam asistent na srpskoj književnosti 20. veka na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. I to se otprilike predstavljam kao da sam otprilike Napoleonov maršal, Michel Ney otprilike, znači... Predsjednik Sanika. Da, da, ne, ne, to je malo, mislim, mi smo imali neku mitologiju 20. veka, to je onako kao da ste specijalne jedinice, zbog toga tu ide čitava titula da se sve to zna, i onako apsolutno ponosan samim sobom, i ona mi na to kaže, doslovce ovo, pa dobro, kaže, neko mora i to da radi. I kad sam to čuo, onda sam shvatio, rekao, nema više 20. veka u kupeima. I to je, moram priznati, dobro što mi je to rekla, zato što, znate, ako biste dva puta to ponovili, onda biste već sami sebi bili dosadni. I ja uglavnom znam sve svoje priče i sam sam sebi prilično dosadan.
Sad znam da je to zato što ne pušim, evo, saznao sam to nedavno. Ali onda sam shvatio jednu stvar i to ima veze sa književnošću. Ako hoću da budem, dakle, interesantan, onda interesantnije da slušam ljude, koji se nalaze u kupeju sa mnom. Ali kako da izvemim njihovu reč? E pa sad vidite, postoji jedna formulacija koja se zove sokratovska ironija. E sad, sokratovska ironija je, dakle, da prosto ne znate, tačnije, da znate manje od vašeg sagovornika. Da mu date do znanja ili da se bar pravite da znate manje od svog sagovornika, kako biste onda na taj način izmamili neku reč od njega. Jer ako, kako bih rekao, želite da mu sugerišete da znate više od njega, u tom slučaju on naravno neće želiti ništa sa vama da priča. Dakle, on ili već će vas slušati ili će vas ignorisati. A ako treba da vas sluša, vi ćete samo ponavljati ono što već znate, pa ćete samom sebi biti dosadni, verovatno i njemu. E sad, ja sam tu vrstu sokratovske ironije morao da izmislim otprilike tako da bih izmišljao identitete kojima bi se predstavljao u tim kupejima. I nećem baš ispričati pod navodnicima, perverzniju priču, to je stvarno onako, nije lično ni na što, nego ću vam ispričati nešto što je onako uprilično prijatno bilo. Dakle, kada bi me pitali šta radim i čime se bavim, ja bih rekao ovo. Imao sam dve varijante. Dakle, prva je bila sledeća. Ja sam student pedagogije i odmah da kažem da nemam ništa protiv ljudi koji su završili pedagogiju, jer nije poenta u pedagogiji, nego u nastavku. Dakle, ja sam student pedagogije koji, evo, 6 godina pokušavam da dam jedan ispit, ali nikako ne mogu to da uradim. Međutim, roditelji me vole i još uvek veruju u mene. I kada to kažete, svi imaju potrebu da mi ispričaju sopstvenu životnu priču i se osjećaju kao šampioni uspeha u odnosu na vas koji ste otprilike takva osoba da, eto, ne može da polože neki ispit na pedagogiji. A kada vam to dosadi, onda sam imao drugi identitet, rekao sam da radim 6 meseci u fotokopirnici, što isto naravno ne znači ništa loše, jer poenta je u ovom sledećem. Gazda me još uvek nije prijavio i sad ide glavni moment u motivaciji lika, da bih ja dokazao da sam debil, ali mu ja još uvek verujem da hoće, zato što je dobar čovjek. I kada to kažete, onda naravno svi misle da stvarno sve mogu da vam ispričaju sa potpunim uspehom. Međutim, nije to sad samo izmisliti nekakav identitet. Onda vi zaista morate da se držite onoga što ste izmislili, što znači ne možete sada da izlazite iz okvira onoga što ste rekli da jeste. Što znači da morate da podesite svoj rečnik tome, da morate da podesite svoje teme, da morate da podesite bukvalno sve kako biste se držali tog lika koga ste izmislili. I to je dobro iz dva razloga. Prvo, zato što se malo oslobađate vlastite sujete. Dakle, ne mora vaša biti poslednja i ne morate uvek, kako bih rekao, da na neki način dižete spomenike samome sebi tokom razgovora. Nekad vidite i naučite prosto da je interesantnije slušati druge ljude, nego pričati uvek iste priče. I drugi moment, a to je poenta ovog mog, nazovimo ga, uvodnog izlaganja, jeste da se na taj način čovjek pripreme za pisanje romana. Jer to je zapravo uživljavanje u lik. Dakle, to je neka vrsta protopisanja. Tako da ono što me zaista fascinira jeste da, i ovo me je recimo jedan takvih primjera, vi prosto imate neke elemente, neke događaje u svom životu koje na prvi pogled i zaboravite. A onda nekako oni gotovo iz podsvesti se pojave u onome što pišete, bilo da je to u pitanju neka teorijska proza ili neki esej, neka publicistika ili neki roman. Tako da uopšte ne znate zapravo koliko je duboko vaše pamćenje. Jedan nemački esejista koji se zove Walter Benjamin i koga sam uzgred bude rečeno pomenuo u ovom romanu, ali ga nisam imenovao, neko može da ga prepozna, neko ne, ali to je nebitno. U suštini roman može da se čita i da nikad niste čuli za tog čoveka, jer on epizodista. E, taj, dakle, esejista, Walter Benjamin je pravio razliku između sećanja i pamćenja i onda bi on rekao otprilike ovo, sećanje, to je ono što svesno memorišemo, a pamćenje je ono što je zapravo nesvesno memorisanje. Dakle, pa ono što pamtimo je zapravo mnogo dublje u nama i to u nekim trenucima progovori gotovo, a da prosto nismo ni svesni otkud to. Pa onda negde možda možemo da rekonstruišemo da u nekoj beleci pre 10 godina smo negde nešto zabeležili, potpuno zaboravili, da bi se onda to pojavilo, recimo, u romanu, misleći
kako, a da smo mislili da je to palo sa neba, zapravo nije, nego je to neka vrsta naše nesvesnog memorisanja nečega što smo zapamtili i što sada progovara iz nas. Tako da, ja sam u ovom romanu zapravo i pokušao da dam oduška tim, nazovimo ih, intuicijama, jer zapravo nisam želeo da ovaj roman bude napisan profesorski, a i nije, što znači zapravo da mnogo toga u njemu je zapravo stvar podsvesti. Ali kad kažem podsvesti, to opet ne znači da je ovaj roman haotičan, fluidan i bez obala, jer onda ne bi mogao da bude čitan. On je, evo, ovo je treće izdanje romana, dakle on je štampan u neke 10.000 primjeraka do sada, što znači da se više od 2/3 tog tiraža i prodalo, što opet znači da ljudi mogu da čitaju taj roman. I oni ljudi koji, recimo, u književnosti žele napetu fabulu, zabavu i tako dalje, to je potpuno legitimna stvar. I ja sam ovaj roman, i ne samo ovaj roman, nego svoj prethodni roman zapravo pisao za sve moguće čitaoce. Znači, za one koji vole da književni tekst pročitaju 2, 3, 4 puta, uživajući u nekim nijansama, tražeći neke detalje, i oni koji vole da ga pročitaju jednom za 3 dana i da kažu, wow, jedva sam čekao da okrenem sledeću stranicu, da im šta će se dogoditi na kraju. Tačno rečeno, pokušao sam da napišem jedan, nazovimo ga, demokratski roman koji bi zapravo, u kome bi zaista svako mogao da pronađe bilo šta, šta god hoće za sebe na kraju krajeva, da ga ničim ne ograničavam. Kad kažem tog nekog, taj neko je naravno čitalac ili čitateljka. Evo, konačno. Iako u romanu niste bili teoretičar književnosti i književni kritičar, sad ste to fino, lijepo objasnili uz Gorana i mislim da su to dobri, mislim, ne trebaju uputstva za čitanje svakako, ali neka pojašnjenja ukoliko je neko ko je čitao roman ili ko će ga čitati imao neke nedoumice u vezi sa tim. Roman pokreće mnoge teme, svakako nemamo večeras vremena da se bavimo svima. Meni je nešto bilo interesantno, a to je, pošto ste se vi bavili crnjanskim i na tome doktorirali, smrt oca kao crnjanskova tajna i mržnja de Grota prema sinu Maksu. Dakle, u tom 20. vijeku imamo nekako izokrenutu tu sliku, ako smo u antici imali ono oce ubistvo, sada imamo nekako neka druga stremljenja. Šta je to u stvari što vas je, ja vjerujem da vas je nešto, pošto je Crnjanski jedan od glavnih likova, u stvari ja iz tog lika ne izlazim, ona je meni sporedan, iako je narator, Miloš Verulović, šta je to što vas je možda fasciniralo u toj smrti oca Crnjanskog, da biste možda nadovezali se na ovu priču i napravili jednu, veoma neću sada otkrivam, veliku priču između dva rata koja je i danas održiva? Pa sad, naravno, da bih odgovorio na ovo pitanje, morao bih da ispričam kako je umro otac Crnjanskog, pošto se to negde pojavljuje na kraju ovog romana, onda bih spojlovao sam sebe, a to nije baš najpametnija stvar kada ste pisac. Ali ispričat ću nešto drugo vezano za Crnjanskog, pa ću pokušati zapravo da poentiram tu stvar. Ja sam doktorirao na Crnjanskom, ali moj odnos prema Crnjanskom je onako, kako bih rekao, vrlo neobičan, zato što ja njega zaista ne doživljavam kao predmet mojih naučnih istraživanja, iako naravno ljudi doktoriraju na onome što vole, ali kod mene i Crnjanskog, kako tako mogu da kažem, ta veza je zapravo mnogo dublja. I ovo nisam hteo da ispričam sada, ali pošto 24. marta, onda je bilo glupo da ne ispričam. Naime, moj omiljeni roman, ne kažem da je to najbolji roman Crnjanskog, jer mislim baš i besmisleno pričati šta je najbolji roman Crnjanskog, ako isključimo ipak Kap, Španske krvi, sve ostalo može da bude najbolji roman Crnjanskog. To je, mislim, stvarno, Andrić je na jednom mestu rekao da je u njegovoj generaciji jedini bogom dani pisac bio Crnjanski. Mislim, to je rekao u privatnom razgovoru, zna se zašto kasnije je to ta osoba i objavila, ali ja zaista i verujem da je to tako, zato što je Andrić pre svega bio veliki pisac i takav kao takav veliki pisac mogao je da zna koliko je velik pisac Miloš Crnjanski. Evo da vam samo to pokažem na jednostavnom primjeru. Juče sam sedeo sa nekim prijateljem u Beogradu i razgovarali smo o tome da li možda znamo nekog pisca, bilo srpskog, bilo svetskog,
koji je istovremeno i antologijski pisac, odnosno antologijski prozni pisac i antologijski pesnik. Dakle, ne neko ko je pisao i poeziju i prozu, jer ima takvih slučajeva, ali neko ko je, dakle, napisao antologijske romane i antologijsku poeziju. I, evo, pitajte sami sebe da li možete da se setite, evo, recimo, možemo da kažemo, evo, francuska književnost, Marcel Proust je romanopisac, Flaubert je romanopisac, Mallarmé je pesnik, Baudelaire je pesnik, pa tako idemo sada okolo naokolo. Možemo naravno i rusku književnost da spomenemo, Dostojevski, Tolstoj, Čehov, tako, Majakovski, i odjednom vidimo svako ima svoju, dakle, ako tako mogu da kažem, specijalnost, tako i u srpskoj književnosti. Možemo da kažemo Vasku Popa, Miodrag Pavlović, Ivan Velalić, pesnici, Novica Tadić, možemo da kažemo Andrić, možemo da kažemo Kiš, možemo da kažemo Pekić, sve to, to. I onda kažemo Crnjanski. Evo, to je jedina osoba koja ima jednu i drugu. Šta je sad? S jedne strane imate... Molim? Ima i Andrić. Pa Andrić nije antologijski pesnik. Ali to hoću da kažem, da li je neko antologijski pesnik, ko je, dakle, osoba koja je istovremeno antologijski pesnik i antologijski prozni pisac? E, to je samo Crnjanski. Dakle, ne samo da li je neko pisao jedno i drugo, jer pisali su mnogi, ali ko je antologijski? Vi kad kažete antologijski pesnik, imate Sumatru, imate Stražilovo, koja je za njegovu generaciju bila najbolja pesma, dakle, oni su Crnjanskog tako percipirali kao pesnika Stražilova. A onda posle toga imate Ramet nad Beogradom. Pa mislim, kako bih vam rekao, sad kad biste pravili izbor od 10 najznačajnijih srpskih pesama, pa to ove tri pesme bi bili ne 99, nego 128% tu. A sad zamislite da napravite izbor od 10 najboljih srpskih romana. Samo je pitanje koji ćete crnjanski roman da izbacite, jer nisam siguran da možete izbaciti bilo šta. Šta, Dnevnik o Čarnojeviću, Seobe, drugu knjigu Seoba, Hiperborejce, Roman u Londonu, šta ćete izbaciti? Evo, apropo Hiperborejaca, to je moja najdraža knjiga Miloša Crnjanskog. Znamerno hoću da kažem ne najbolja, zato što šta, kako sad najbolja, šta je, pa sve je odlično. Ali najdraže mi iz nekih čudnih razloga. Prvo, ja sam prvi put čuo za tu knjigu na predavanju jednog profesora koga je izuzetno cenim, to je čovek koji nam je držao uvod u estetiku i koji je na prvom predavanju rekao ovo. Evo, ovo je moja knjiga, zove se Uvod u estetiku, ispitne pitanje je sadržaj ove knjige, to je ispit, a ja ću sada, od sada da počnem da vam držim istoriju umetnosti i to ću držati naredne 3 godine. Ko hoće da dođe na moje predavanje, neka dolazi, ko ne želi da dođe, ne mora da dođe. Pošto nas više tu trebalo, nekoliko grupa da sluša u amfiteatru, naravno 90% je reklo Auf Wiedersehen Monti i više se nikad nije pojavilo. Ja sam ga 3 godine slušao. Dakle, položio sam taj ispit posle 2 semestra i 2 godine sam ga redovno slušao, tamo sam prosto sedeo u tom amfiteatru, bilo nas je 6-7. Taj čovjek, uzgled budu rečeno, nije bio nekakav vrhunski retor, u smislu da je on sada, znate, ono, briljirao, on je prosto imao napisane predavanja. Čita, pa onda kaže nekoliko rečenice, pa onda nastavi da čita. Ja sam to 3 godine slušao. To je bilo odlično, to je bilo fantastično. E sad, jedna od tih njegovih digresija je bila Miloš Crnjanski, kaže, najznačajniji, najbolji srpski pisac, ako ništa drugo, zbog romana kod Hiperborejaca. Ja tad nisam ni znao da je čovjek napisao Hiperborejce. Kakvi Hiperborejce? Šta je sad to? Mislim, ono, srednjoškolsko znanje, Seobe i tako malo što treba okolo. Plus ja, uzgled budu rečeno, nisam ni završio gimnaziju i ponosim se tom činjenicom. Ja sam, dakle, završio jednu stručnu školu gde mi nismo ni znali šta je Sumatra. Mi nismo to uopšte ni čitali. Tako da sam ja dosta toga morao da nadoknadim, da bih uopšte stigao neke svoje drugare na početku studija, ali eto, valjda sam uspeo. Elem, odjednom Hiperborejci, šta je sve to? Ja zaista nađem tu knjigu i nađem u nekom poluispitnom roku i kad sam počeo to da čitam, više nisam mogao da stanem do kraja. Tad sam je prvi put pročitao. Onda sam je pročitao, valjda, još jednom. I onda sam 99. negde u martu, u aprilu, kada sam bio regrutovan i kada sam onako u nekoj vrlo ironičnoj, mislim, to je stvarno komedijan slučaj, kao što bi rekao Crnjanski. Sam bio regrutovan u policiju, ali u policiju gde smo imali neke maskirne policijske uniforme, pa smo, znači, mogli da poslužimo kao vojska. I meni je to sve bilo užasno smešno, iako je trajao rat, pošto sam rekao, ok, imamo plave maskirne uniforme,
a maskirne uniforme treba da nas učini maskirnim. Ako mi sad odemo u neku šumu sa plavim maskirnim uniformama, pa mislim, kako bih vam rekao, to je nosila Austro-Ugarska 914. godine, imali su neke plave uniforme i svi su ih videli na kako bih rekao, 5 kilometara, pa rekao, i nisu baš najbolje prošli, kako je istorija pokazala. Mislim, i Francuzi su ukrenuli sa nekom takvim glupim plavim uniformama, pa su 915. posle Marne počeli da menjaju uniforme, su stvarno shvatili da su suviše vidljivi. Sad, naravno, malo možemo da se ponosimo, kao, jeli, srpska vojska i tako dalje. Jedino su, dakle, oni imali uniformu koja je zaista bila, kako bih rekao, ličila na blato, pa ih ljudi nisu mogli videti. To su tada bile zapravo maskirne uniforme 914. uniforme srpske vojske kraljevine Srbije. Uglavnom, ja sam postavio pitanje, ako su, dakle, ove uniforme plave i maskirne, šta onda mi treba da radimo kad se pojavimo u zelenoj šumi? Rekao, da li treba da prebijemo tu šumu dok i ona ne poplavi, pa da onda budemo plavi kao i što je šuma plava? I tako, bilo je neko zezanje. Ali kad su mi pokazali rov u kom treba da budem ako krene kopneni napad NATO pakta sa severa, e, više mi ništa nije bilo smešno. Jer sam znao da to kreće verovatno prvo tepih bombardovanja i da verovatno neću živjeti duže od, ne znam, 10-15 minuta. Taj rov je bio, mislim, pazite, to nije lično ni nešto. I onda sam rekao sebi, ok, dakle, možda neću živjeti duže od mesec dana, ali ajde da uradim nešto za tih mesec dana. A zaista, to je, dakle, ne mogu da kažem da sam bio panično uplašen, ali sam rekao, možda zaista neću živjeti duže od mesec dana. I odlučio sam da Ekipa Bereci budu poslednja knjiga koju ću u životu da pročitam. I uzeo sam treći put da čitam Ekipa Bereci, koji počinju 1940. godine kada umire papa i kada se bira novi papa. Dakle, završavaju se bombardovanjem Beograda 1941. 6. aprila i kapitulacijom i deportovanjem tog posade, ako tako mogu da kažem, našeg poslanstva. To mi je bila, to sam odlučio da mi bude poslednja knjiga, iako, evo, dakle, srećom nije i to preživali smo, nešto smo umeđu vremenu napisali i tako dalje, i tako dalje. Ali, recimo, ja sam onda odabrao da doktoriram na Crnjanskom, a to su moje iskustve sa Crnjanskim. Mislim, hoću da kažem, vrlo egzistencijalna i ja taj doktorat i nisam pisao kao doktorat, nego sam pisao kao knjigu u jednom prijatelju i Goran je to čitao i to zna. Prvo, taj doktorat, ono što sam objavio u knjizi Crnjanski megalopolis, to jeste doktorat i nije doktorat, zato što sam izbacio one dosadne delove doktorata koji su potrebni iz nekih školskih obaveza. I to sam potpuno preradio, ubacio neke podnaslove, ubacio neke ekskluse, ubacio neke anegdote, ubacio koješte iz svog života, baš zato da bi spojio neku vrstu egzistencijalnog iskustva sa onim o čemu sam pisao i tako je nastala ta knjiga Crnjanski megalopolis. I ono što je meni, recimo, jako drago, što je ta knjiga prodata u dva izdanja, što je dosta, recimo, neobično. Dakle, ljudi su zaista kupovali tu knjigu i kada sam nedavno imao promociju u Banja Luci, bilo je dvoje ljudi koji su došli da im potpišem knjigu i to ne tu omamu koju sam promovisao, niti veliki juriš, nego su došli sa knjigom Crnjanski megalopolis. Tako da to shvatam onako kao jednu vrstu komplimenta, ako sam, recimo, uspeo da napišem nešto što je doktorska teza, ali na taj način da to mogu da čitaju ljudi koji nisu završili srpsku književnost ili se time ne bave profesionalno. A u književnosti i komentarima sam otišao još puno dalje u toj narativizaciji nauke o književnosti, tako da tamo stvarno ima svega u toj knjizi. Putopisa, eseja, publicistike, autobiografskih pasaža, do naučnih radova i sve je tu uklopljeno u nešto što, čini mi se, funkcioniše. Pošto ta knjiga, književnosti i komentari, to mi je kao neka vrsta intelektualne autobiografije, to mi je zapravo i najdraža knjiga koju sam napisao i mislim da verovatno nikad neću ne napisati ništa više, ništa što mi je draže od te knjige, književnosti i komentari. To mi je kao neka vrsta testamenta, otprilike. Pa da, mislim, zvuči kao zezanje, nemam nameru da umrem, mislim, ne znam kada ću, ali to jeste neka vrsta simboličnog testamenta, stvarno. A šta je bilo pitanje? Pitanje je bilo sa ocem. Pa da, problem je sa ocem to što, evo, mislim, ne bih hteo, da, mislim, kako bih rekao, ne treba otkrivati, ali neki moji prijatelji koji nemaju baš puno iskustva u medijima, uvek, nekad su mi pitali kao da li je to teško, da li te neko pitanje iznenadi i tako, pa ne znaš kako da odgovoriš i to, onda sam im odao tu staru tajnu.
a to je da čovjek ispriča ono što želi da ispriča bez obzira na pitanja. Tako da, Tanja, nemoj se sada naći, naravno, ovo nema ništa protiv tebe, tvoje pitanja su odlične, baš zato što su takve, zato se i vraćam na ovo pravo pitanje, to je pitanje oca. Ne bih hteo da kažem kako umro otac Crnjanskog, ali mogu samo da vam kažem da je to iskustvo smrti njegovog oca njega presudno odredilo. To Crnjanski kaže u jednom intervju druge polovine 60. godine, da je smrt njegovog oca presudno uticala na njegov život. Dakle, tu se sad ne radi samo o tome da mu je otac umro, jer svačiji otac će u nekom trenutku umreti, ali u pitanju načina koje je taj čovjek, to je presudno uticalo na Crnjanskog. Ja mislim da tu u velikoj meri zaista je odredilo njegov život i neke njegove postupke, stavove, načine koje je živeo. I mislim da to nije slučajno, ta razlika između Andrića i Crnjanskog, ja naravno neću da kažem ko je tu sad bolji pisac, to je, mislim, ono, kao navijate za Zvezdu ili za Partizan od prilika, pa svako više voli onoga za koga navija. Ja sam pisao i u Crnjanskom, naravno, ali pisao sam, imam najmanje 10-15 tekstovi o Andriću, tako da meni Andrić uopšte nije stran pisac i verovatno ću napisati jednu knjigu samo o Andriću za neko vreme. Dakle, ne volim da se izjašnjam oko tih stvari, smatram da je velika sreća srpske književnosti što ima dva takva velika pisa, to je ono što me najviše fascinira. Ali šta sam teo da kažem, poentiraću, ta ogromna razlika u načinu pisanja Andrića i načinu pisanja Crnjanskog, velika razlika u tome kako su prolazili kroz život, možda počinje baš od činjenice da je smrt oca Crnjanskog presudno uticala na Crnjanskog, dok se Andrić nije ni sećao svog oca. Tu možda cela priča počinje. Dakle, za jednog je otac bio figura koja obasjava njegov život, a za drugog otac praktično nije ni postojao. Ali je postala čežnja za oca. To je, da, o tome ćemo pričati. Pošto nemamo mnogo vremena još, ali i publika bi da pita, ja ću samo završiti još jednim kratkim, u stvari, pitanjima, vjerujem i vi kraćim odgovorom kad se tiče Berlina, zato što je Radnja smještena 1928. godine u Berlinu i opisan je, to će čitaoci, oni koji su čitali već su vidjeli, oni koji će čitati to će vidjeti. Decidno su opisana sva ta predgrađa Berlina, ta sjaj bijeda koji su zapravo i prouzrokovali iz tog ambijenta, nije moglo ništa da proistekne, nego u stvari drugi svjetski rat. Ali rekli ste mi da nikada niste bili, da niste boravili u Berlinu, a znači Andrić nije samo književni lik, nego i određeni Crnjanski. Andrić mi književni predložak. Da, da, onda bi se posao. Onda bi mogao da kažeš za Andrića. Za Andrića, da. Zato što su oni napisali tu knjigu Kajino Vođe. Da. Pa ne, ja zaista nikad nisam bio u Berlinu i čak iskreno, pa sad ne znam ni sam, dakle, nisam bio ni na Krfu, pa su mi neki prijatelji rekli, pa vidi se da nisi bio, zato što neke stvari da jesi, onda neke stvari ne bi napisao tako kako si napisao, što je, ok, možda i tačno. Uvek mogu da se pozovem na to da je Krf, recimo, iz Velikog Juriša, ipak jedan imaginarni Krf koji ne mora baš, kako bih rekao, svemu da bude nalik onom koji postoji. Ali recimo za Berlin zaista su mi neki čitaoci koji su mi se javili su baš imali prilike slično pitanje. Mislili su da sam proveo mnogo vremena ili dosta vremena u Berlinu i da onda zbog toga je taj opis Berlina toliko uverljiv. Ali ja mislim da je to zbog, ja prvo nikad nisam bio u Berlinu i da budem baš do kraja iskren, nekako baš i nemam ni volju da odem u taj grad. Ja sam zapravo uvijek više volao i ajde, ako tako mogu da kažem, kada sam počeo da putujem posle 2000-te, mislim da prvi grad koji sam želeo da vidim je bio Pariz. Zaista, Pariz. I ne mogu sad baš, mislim, ne volim te gradece, najlepši grad i te gluposti. Mislim, ti superlativi me ponekad i nerviraju, ne volim uopšte te generalizacije. Ali Pariz mi je, recimo, iz brojnih razloga bio bitan i značan i zaista sam taj grad želeo da vidim. Ja zapravo pokušavam i svoje studente da naučim da postoji uvek neka vrsta poetike putovanja, odnosno ne morate sve da vidite. Dakle, ne morate sve da vidite, nego treba da vidite ono što vas zanima ili ono što imate utisak da može da se uklopi
u neku vrstu vaše životne priče. Dakle, nije nužno da gledate, da kažete, a da sad štiklirate gde sam bio, gde nisam bio. Znate, to je isto i sa putovanjima. Kad odete negde u neki grad, i to može kad odete u nekoj turističkoj grupi ili kad odete sami, ali češće ovim turističkim grupama, imate sad neko kao slobodno vreme, onda ljudi kao da se takmiče, da ko će toga više da vidi. I onda, znate, to su oni razgovori, ja sam video, i si stigao da vidiš ovo? Pa si stigao da vidiš. Pa kao da smo na nekim trkama. Dakle, ja sam bio u Rimu i ja sam napisao jedan mali tekst i to mi je, i to se nalazi u toj knjizi književnosti i komentari. Dakle, ja sam naravno u Rimu video većinu onoga što se kao treba ili mora videti, to je okej. Ali što sad ja mogu da sada napišem o Koloseumu? Mislim, gde je neki moj intimni dodir sa Koloseumom? Pa iskreno ne postoji. Ali zato je postojao nekakav intimni dodir sa jednim mestom, jednim restoranom koji se zove Rozati i koji se nalazi na Piazza del Popolo, zato što je u Rozati u Crnjanski se nalazio sa svojom nastavnicom italijanskog jezika, koju on zove gospođica della Cloeta. I zaista taj Rozati i dalje postoji u Rimu. I mene je više zanimalo da odem u taj Rozati, da sednem na neko mesto gde je mogao i Crnjanski da sedi i da gledam kako izgleda ta Piazza del Popolo, taj trg naroda. Pritom, ono što je meni bilo interesantno, to nije sad, da se razumemo, dakle, nisam ja sad nekakav, onako kako bih rekao, fan Crnjanskog, pa gde je bio Crnjanski, tu moram da budem i ja. Uopšte se ne radi o tome. Mene je baš zanimao Rozati iz prostog razloga. Zato što je ta gospođica della Cloeta vrlo zagonetan lik u Hiperborejcima. Dakle, prvo kada vidite kako on nju opisuje, on s jedne strane kaže da njoj, kako bih rekao, smrdi ispod pazuha i tako dalje, pa da se znoji previše, pa da mora da koristi neke parfeme. Ima tu utisak kao da opisuje neku najružniju ženu na svetu. Onda doda kako ima oči, kao, onda shvatite kako da opisuje oči isto kao što opisuje oči neke napuljke, koja je zapravo najlepša žena u Hiperborejcima. Drugim rečima, kao da nešto pokušava da otkrije i da sakrije u isto vreme sa tom gospođicom della Cloetom. Zagonetan lik. No se postavite pitanje, pa zašto on sad uopšte uči italijanski kada zna italijanski? Pa on kaže, tražio sam časove kod nje zato što da bi moja žena koja dolazi mogla da nastavi i tako dalje. Pa čekajte, tada je pola tih ambasade je na neki način zatvoreno. Dakle, uopšte nije morao te časove da rezerviše. A onda kaže, išao sam kod nje na časove zato da bih došao u vezu sa njenim ocem koji je bio kao u poziciji prema Mussoliniju, pa onda kao da saznam šta. Pa dobro, da li ideš zbog oca ili ideš da bi sačuvao, da bi rezervisao njene termine zbog svoje supruge ili si hteo da učiš italijanski koji si znao, i vi onda shvatite da on nešto tu brlja oko te žene. Da brlja oko toga kako izgleda, da brlja oko toga zašto uopšte uzima njene časove. Tako da je to zapravo jedan od najmisterioznijih likova u Hiperborejcima. I tačno osetite da tu nečeg ima što on prosto nije hteo ili nije mogao ili nije želeo da kaže, pritom to nije baš najbanalnija priča. Dakle, tu vidite, mene je zanimala baš ta zagonetka te gospođice della Cloeta. Uzgled budi rečeno, onako kako je opisao tu ženu, mislim, ona je prelepa. Ja ne bih imao ništa protiv da sam je upoznao. Ali i ne bih se bavio verovatno tim njegovim Jedini problem je bio što je ona bila onako baš ozbiljan pobornik fašizma. To nije baš nešto što je Crnjanski volao, ne bih baš ni ja previše to volao. I vrlo interesantno, njena majka je Belgijanka, otec Italijan, što isto može u celoj toj priči da bude zgodno, zato što se u Hiperborejcima non stop pravi ta paralela između severa i juga koji se nalaze u Rimu. Dakle, bezbroj neki zagonetki vezani za taj lik. Nije odgovor bio kratak, ali sam pokušao. Naravno, da mi se to uzme u obzir. Da. Eto, hvala. Ko neko želi nešto da pita, da govorim. Ja bih sad dala riječ publici ukoliko neko želi nešto da pita autora. Ili Gorana također. Izvolite. Evo, Milena. Pa, hvala vam i na pitanju i hvala vam na ovom jako lepom poređenju koje ste imali u uvodu pitanja. Ja ću biti toliko slobodan da u nekoj budućnosti to i citiram, pa ću reći
da je to pitanje, kako bih rekao, u stvari da je to poređenje, da ste vi autor tog poređenja. Mislim, dali ste mi stvarno jako, jako lep kompliment. Ja sam, recimo, ovako, bit ću zaista, pokušat ću da, mislim, da kažem da ću biti kratak, lagao bih vas, pokušat ću da budem kratak. Ja sam zapravo pisao književnost zato što sam pisao neke sastave koji su u tom trenutku, i to ne baš na početku, moram priznati, imao sam prvu godinu, prvi razred srednje škole sam pisao osrednje, a onda sam u nekom trenutku našao neku poetiku, ako tako mogu da kažem, i to je onda baš, to mi je baš postao brend, moram priznati. Ja sam bio u toj nekoj srednjoj elektroškoli, učio sam da budem RTV tehničar, nešto sam čak i znao iz tog posla kada sam je završio, ali sam zapravo najbolje pisao te sastave. I tu meri u kojoj je, recimo, jedan moj sastav objavljen u jednom opozicionom listu u Srbiji za to vreme, u rubrici Pisma čitalaca, što nije neka velika stvar, ali ja sam tada imao 15 godina. I ja kada sam to pročitao, recimo, 7-8 godina kasnije, ja ne bih tu promenio više dve rečenice. I drugo, svi ti moji drugari sa kojima sam ja tada bio u srednjoj školi, oni su, ne većina, ali dobar deo njih, neka ekipa, oni su čitali moje sastave pre nego što bih ja to predao za vreme pisanja, dakle pre nego što ja to predam da se oceni, oni bi tražili da to pročitaju. Znači, ja sam imao te neke čitaoce i tada. Naletao sam baš pre nekoliko meseci na jednog od njih u jednom supermarketu u Subotici i on mi je dao jedan redak kompliment. Rekao, evo, pratim šta radiš, pišeš i tako dalje, ali znaš šta, najbolje si pisao u srednjoj školi. Rekao, divan si mi kompliment dao. Znači, sve ovo što radim je samo puka dekadencija u odnosu na vreme kad sam imao 15 godina. Šta hoću da kažem? Ušao sam na studije srpske književnosti zato što sam, recimo, znao da pišem ili sam bar mislio da pišem, da znam, a onda se ispostavilo da baš i ne znam. Pošto sam tada napisao neku zbirku priča koju nisam uopšte mogao da objavim zato što je prosto rečeno bila loša. Ali sam na studijama naučio da čitam. Jer, recimo, ja gotovo da nisam čitao lektiru u srednjoj školi. Mene to nije zanimalo što ja pišem, što bi čitao. Dakle, imao sam vrlo glup odnos prema književnosti, mogu to otvoreno da kažem, ali sam naučio da čitam na fakultetu. Dakle, naučio sam da tumačim književnost. I jako me to me baš jako oduševilo. Znate, morate uzeti jednu stvar u obzir. Ja sam počeo da studiram 93. na 94. godinu. Dakle, to je vreme inflacije, sankcije i tako dalje. Ja sam, nažalost, sad tu više nije slučaj, ja sam tada mršavio vremenom, a ne debljao se, kao što je to slučaj kad sam počeo da radim na fakultetu. I to su bila baš teška vremena, ali ta teška vremena su nas naučile dve stvari. Prvo, svi smo se na grupi družili mnogo intenzivnije nego što je to slučaj sa mojim studentima danas. I drugo, mi smo imali samo književnost. Ništa više. Ali kad imate samo književnost, imate zapravo sve. Ako ste zaista u takvoj situaciji, dakle, nije bilo razmjera studenta, nije bilo ovoga, nije bilo interneta, nije bilo, mi smo imali samo to, ali to nam je bilo sve i nismo baš ispali najgori u tome što jesmo. Dakle, ja sam kasnije razmišljao, možda da nisam počeo studiram tada, možda ne bih ništa od svega ovog uspio da uradim. Zato što mi smo tada zaista nekako živjeli od književnosti, zato što nismo mogli da živimo od bilo čega drugoga. Ali nas to nije učinilo kao što ste imali priliku da vidite nekim knjiškim molcima, nego naprotiv, mi smo nekako prožimali taj život sa onim što smo čitali, pisali, mislili i to ne se zaista učinilo, kako bih rekao. To je neki čudan odnos prema književnosti koje smo tada imali. Ja zato se ne stidim i da priznam ove stvari. Ja sam, recimo, napisao taj prvi roman Forward sam pisao 10 godina. On je vrlo nečitan roman. Oni koji su ga kupovali, ga sad na kupindu prodaju budzašto. Ja mislim da je to mnogo bolji roman nego što ljudi misle da jeste. Iako sam ja vrlo strog prema onome što pišem, uzgled budu rečeno. To nemojte, vidjet ćete na kraju za ove priče do kraja. Onda, napisao sam posle toga jedan roman, Mi izbrisani. Na kraju kraja Forward je zaista dobio dve nagrade. To mi je bio debi, ali sam dobio tu Vitalovu nagradu, dakle, što je danas dosta ugledna nagrada. Za Izbrisane sam dobio Mešu Selimovića i taj roman je isto vrlo neobičan i mnogi ljudi ga uopšte nisu razumeli, zato što se tu sklapaju dva sveta. Jedan je svet video igre, drugi je imaginarni svet zapravo Subotice, grada u kome sam živeo.
I onda sam napravio pauzu, to je bilo 2013. godine i više nisam mogao ništa da napišem, zato što sve što mi je padalo na pamet da pišem, sve je bilo jako loše i ništa me zapravo nije toliko zanimalo i nisam uopšte mogao da u onome što sam pisao vidim da to može da bude nešto veliko. I ja sam u jednom trenutku, u jednom trenutku sam počeo da pomišljam i to da ja zapravo pišem samo zbog ega i sujete, što inače za dobar deo pisaca je, nažalost, i tačno. I rekao sam sebi, ok, voliš da pišeš, ali očigledno ne znaš da pišeš ili više, kako treba, u redu. Sad ćeš biti samo profesor na fakultetu. Nije baš jednostavno to priznati, ali u jednom trenutku to je to. I ja sam stvarno bio spreman da sve bacim u kantu za smeće. I onda sam tako nekako čačkao neke priče vezane za taj veliki juriš i u jednom trenutku sam napisao epilog tog romana. Ne znam ni sam kako. Taj epilog se nekima dopada, nekima se ne dopada, ali ja mislim da je jako dobar. I sećam se kada sam dobio nagradu Svetozar Ćorović u Bileći, onda je jedna devojka čitala pre dodele nagrade, sali koja je bila puna, jer tu je bio še neki program i tako dalje, nisam samo, ja sam bio onako, kako bih rekao, jedan od tačaka tog programa. Ona je čitala epilog tog romana Veliki juriš. Ja sam ga napisao, do tad sam ga pročitao jedno 50 puta, ja samo što nisam počeo da plačem, a samo ga je čitala. A njoj onako, kako bih rekao, podrhtavao glas. Onda gledam publiku koji su onako bili potpuno izvan sebe, onako. Znate, nekom je to patetično, ja mislim da to uopšte nije patetično, ja mislim da je to zapravo jako dobro. Ponavljam, kad kažem jako dobro, znači ja odmah da vam kažem, ja mislim da je dosta toga što sam napisao, ali to nisam štampao, da je jako loše. Dakle, nije sve što napišem dobro i jednostavno zato i mislim da mi je svaka knjiga možda poslednja, zato što nisam siguran da mogu da napišem nešto, ako ne mogu nešto bolje, neću napisati ništa. Hoću da kažem, to jeste neka vrsta odgovora na vaše pitanje. Baš zato što imam utisak da, baš zato što ono što pišem, ja zaista moram u tom trenutku da pomislim da to može biti nešto neverovatno dobro. Jer ako sebe ne mogu da ubedim u to, a ja ne mogu sad baš da procenim koliko je dobro ovo što pišem, ja mislim da je dobro, ali ne znam koliko je dobro, ako ne mogu sebe da ubedim da je to nekakav bitan događaj, da bih ja sad sedao i nastavio to da pišem, ja zapravo te rukopise bacam u kantu za smeće. I ako sam do sada napisao 4 romana, pa najmanje sam 4 bacio u kantu za smeće. Tako da, postoji ta borba, ako tako mogu da kažem. Postoji ta borba. Možda zato što sam i književni kritičar bio, sada više nisam, i zato što mogu da pristupim književnosti na drugi način, i onda znam. Mislim, ovo je sad ružno što ću da kažem, ali neću zato da spomenem nikakve imena. Ja sam najmanje 10 godina pisao književne kritike. Dakle, počeo sam na 4. godini studija i pisao sam do negde skoro do 2009. kada sam objavio taj roman Forward. Meni se dešavalo da ja, recimo, čujem za neki roman, pa se jedva i setim da sam pisao prikaz tog romana. A kad treba da se setim sadržaja romana, ja nemam pojma o tome šta sam pročitao. I to govorim zapravo o romanima nekih vrlo etabliranih pisaca. Da, ali verujte mi, ovo čak nije ni pamćenje. To se meni nikada neće vratiti. Zato što su prosto to, moram priznati, loše romane. Dakle, jednostavno, kada se bavite književnošću, tako shvatite da ono što mi znamo kao kanon srpske književnosti, to je 1% svega što je štampano. Znači, ovo je užasno surov sport. Užasno surov sport. Znači, od 100 romana, 98, posle 5 godina, je ono, kako bih rekao, stara hartija. E, to je, znate. Tako da vidjet ćemo šta će biti. Mislim, ja čak gotovo da nemam ni iluzije kada je moja književnost u pitanju. Mislim, ovo sada možda deluje kao neka vrsta hinjene skromnosti, ali uopšte nije tako. Dakle, ja imam takav utisak kao da pišem, ono, ne znam, prutom po vodi otprilike. Ali pišem, zato što u nekom trenutku verujem da to može biti dobro. Da li će biti ili ne, to već ne zavisi od mene i to je to prosto. Ima još neko pitanje, pa da. Evo, možete vi, pošto ste vas, video sam da ste se javili ranije. Izvolite. A onda ćete, naravno, da, izvolite.
Možete, možete. Evo, to što je tu, to je na prodaju. Da, da. Hvala. Pa što se tiče sećanja, pa praktično sam odgovorio na to pitanje. Ja sam zapravo u toj knjizi književnosti komentari sam imao neku ideju da je zapravo identitet čoveka njegova životna priča. Životna priča je skup iskustava, iskustva nastaju od doživljaja, drugim rečima mi smo ono što možemo da ispričamo. Tako da za mene sećanja nisu samo neke uspomene i posebno nisu neka, uslovno tako rečeno, sećanja na neke trenutke kada sam bio jako dobar ili jako pametan, pa sad svima pričam to i davim ih, nego se preradi o nekoj vrsti simboličke imovine koju imam i koju onda koristim na različite načine. Ova knjiga je, ako tako mogu da kažem, zapravo zbir mojih sećanja, koje su drugačije poslagane nego što su se dogodile u mom životu. Tako da, i ono što je vrlo interesantno, evo, odaću vam svima jednu polu tajnu, mnogo toga u ovoj knjizi što ljudi misle da je fikcija, se zapravo dogodilo. A mnogo toga što misle da je se zaista dogodilo je zapravo fikcija. I to shvatam kao neku vrstu ovako lične satisfakcije kao pisac, jer to je onda užasno dobra mistifikacija. Ako za laž mislite da je istina, za istinu da je laž. Na kraju krajeva u književnosti je to uvek bilo, književnost je jedna posebna vrsta istine. Andrić je na početku te svoje čuvene priče o vizirovom slonu rekao zapravo da postoje te priče koje su izmišljene, ali su istinitije od svake istine. Da, laž koja je istinitija od svake istine, baš tako, hvala ti Gorane. Hoću da kažem, književnost zapravo jeste način da kažemo neku istinu koju verovatno ne možemo reći ni na koji drugi način. Eto, to je otprilike to, pa da... Izvolite. Da. Da, da. Odmah ću da vam kažem... Pa vidite ovako, ja pokušat ću da vam odgovorim na pitanje. Tijaga Stankovića nisam čitao. Tu ne mogu ništa da kažem o tome. A što se tiče Vajmarske republike, Alfreda Deblina sam naravno čitao i to mnogo pre nego što sam uopšte razmišljao da napišem ovaj roman i Berlin Aleksandar Plac mi je jedan od... Pa, svakako jeste. To mi je jedan od najdražih romana. Mislim da je jako, jako dobro napisan roman i prosto ja bar nisam mogao da ga zaborim. I to je roman koji sam pročitao više od jednom, ako tako mogu da kažem. Ali sam čitao i putopise Miloša Crnjanskog, posebno Iris Berlina. To je zapravo putopis o Berlinu za vreme Vajmarske republike. I možda je taj tekst bio ključan da se ja posvetim doktorskoj tezi, a ta teza je nosila naslov slike evropskih metropola u prozi Miloša Crnjanskog. Naime, ja sam u tom putopisu Iris Berlina video da zapravo Crnjanski kao da opisuje ne ovo sadašnje vreme, nego vreme recimo pre 10 godina. I to ne u Srbiji, nego u svetu. Dakle, zapravo nešto što se zove globalizacija, ali mi imamo pojam globalizacije, imamo gomilu drugih pojmova koji su povezani sa pojmom globalizacije, čiji je zadatak da nam globalizaciju prikažu kao nešto što je nužno i kao nešto što je odlično. To su pojmovi koji nas na neki način zavaravaju. Međutim, Crnjanski nije imao nikad ništa od tih pojmova. On se zapravo susreo sa Berlinom, sa jednim, ako tako mogu da kažem, globalnim Berlinom, koji je više ličio na Njujork i koji je bio bliži Njujorku nego Minhenu, jer to je otprilike ideja globalnog grada. Dakle, imate tu mrežu globalnih gradova koje više liče jedan na drugog nego što liče na druge gradove unutar iste države u kojoj se nalaze.
I jednostavno je Crnjanski pokušao u tom putopisu Iris Berline da nekako opiše to što vidi, a za njega se to činilo kao nešto potpuno novo. Znate, ja sam čitao i druge putopise koji govore o Vajmarskoj Nemačkoj, recimo Stanislav Vinaver, koji je takođe odličan pisac, pa ima i Dragiša Vasić, ali Dragiša Vasić je pisao malo to ranije. Međutim, Crnjanski, i tu se više nije stvar stila, tu je sad stvar nekakve pronicljivosti i nekog oštrog oka i neke moći tumačenja. Crnjanski je prosto više video od njih svih. Crnjanski je video da se tu nešto novo dešava i pokušuje da tu novinu opiše. I zbog toga meni, recimo, taj putopis jako dragocen i uvek sam se, moram priznati, smejao kada bih video da neki književni istoričari smatraju da je taj putopis manje vredan nego, recimo, Ljubav u Toskani. Ljubav u Toskani je mnogo liričniji, ali radi se o tome da ne možete pisati isti putopis kada opisujete Firencu ili San Gimignano ili Sijenu i Berlin. Dakle, to bi samo loši pisci bi to opisali na isti način, a Crnjanski nije bio baš loš pisac. Drugim rečima, Crnjanski kada piše o Berlinu, to mora da opiše na drugačiji način nego kada piše o Firenci. Jednostavno, ja sam odmah shvatio da je Iris Berlina prvo vrhunski putopis i drugo da on čovek tu vidi nešto što je zapravo nama jako blisko i da on zapravo opisuje naše doba na jedan potpuno drugačiji način nego što ga mi vidimo. I ja sam to želeo da iskoristim i tako sam napisao tu doktorsku tezu, a tada uopšte nisam ni mislio da ću da pišem roman o Vajmarskom Berlinu. Međutim, to je ono o čemu sam govorio. Neke stvari ostanu vama mnogo duže nego što mislite, imaju mnogo, mnogo jači eho nego što mislite da će da postoji, i onda sam jednostavno napisao ovaj roman. To jednostavno nije bilo tako jednostavno, ali tako je na kraju ispalo. Eto, to je bilo to. Hvala vam na pitanjima, hvala što ste posjetili ovo veče, hvala gostima što su učestvovali i došli i predstavili nam ovaj roman. Ukoliko neko želi, imamo ovdje nekoliko primjeraka na stolu, po cijeni od 10 eura, a također sve vas pozivam na naš sljedeći program 29. marta u utorak, kada ćemo imati mjuzikl Jedne ljetnje noći u izvođenju ženske vokalne grupe Harmonija o 19 časova ovdje na istom mjestu. Dobrodošli ste, a sada izvolite ko želi knjigu. Hvala svima.